Da, krećemo sa beogradskim temama i pričama ovoga grada i volimo da se osvrnemo na neke ljude u ovom gradu koji brinu o deci sa posebnim potrebama, sa smetnjama u razvoju. Takođe, dakle, nam se bliži Svetski dan osoba sa autizmom, takođe, 2. aprila. To će biti neka od narednih tema, narednih dana. Ovoga puta sa mnom u studiju emisije za Beograd gospodin Stevan Nestorov, koji je pomoćnik direktora škole Radivoj Popović. Dobrodošli. I Ivana Malinović, možemo da kažemo ispred Beogradskog festivala cveća, pa ćemo povezati ove priče. Dobar dan, dobrodošli. Zapravo, reč je u samoj najavi, smo i napomenuli, o senzornom vrtu koji se sada nalazi u okviru škole Radivoj Popović. Biće napravljeno, toku su radovi, tako je. Naša škola je, ono što su nekad govorili, specijalna, ali u onom najlepšem smislu specijalna, posebna, po tome što imamo posebne metode, posebnu savremenu opremu i cilj nam je da pomognemo svakom detetu da razvije svoje potencijale do maksimuma. I s tim ciljem imamo različite programe, osim nastave, kao i u svakoj školi. Imamo senzornu integraciju, psihomotorne vežbe, logopedske vežbe, govorne vežbe, korektivnu gimnastiku i čitav niz tretmana. I sad samo izvinite što vas prekinem, ali da objasnimo gledaocima na neki način moć, dakle, tih senzornih, kako soba, tako ovoga puta i vrta. Dakle, kakav je spoj cveća, učenja dece i negde njihove rehabilitacije? Da, tako da najveći broj dece koje pohađaju našu ustanovu, kako predškolsko razvojne grupe, tako i školu, ima poremećaj senzorne integracije. To je takozvana senzorna dezintegracija. To su deca sa oštećenjem sluha, deca sa autizmom najviše. Jednostavno rečeno, to je poremećaj čula senzora na nivou mozga. Pokušam jednostavno da objasnim. Gde dete neke zvuke možda previše jako čuje pa mu smetaju, onda hiposenzitivnost bi bila da preslabo čuje. Tako i u svim čulima, čulu mirisa, ukusa i dodira. I kroz posebne postupke i metode mi pokušavamo deci da pomognemo, da se ta čula dovedu u normalu, da deci to bude prijatno i da mogu dalje da uče i da napreduju. U ovom smislu, senzorni vrt će se koristiti u te svrhe za terapiju senzorne integracije, ali osim toga, za relaksaciju, odmor, opuštanje, ali isto tako i za učenje. Mi smo kroz sve naše nastavne predmete u školi, kroz individualno obrazovne planove, provukli i rad u senzornom vrtu, to je ovo što sad radimo. Tako da tu može da se radi i matematika, i jezik da se usvaja, govor, muzičko, likovno. Ivana će vam verovatno objasniti detaljnije. Dakle, lakše i bolje učiti kao i nama u prirodi, u nekom relaksirajućem prostoru. Upravo to. I u posebnu opremu, to će Ivana objasniti. Ivana, hoćete da nas uputite u čari senzornog vrta? Pa jeste, svakako. Pa evo, da, tako kao što mu u stvari ime kaže. Evo, Stevo, hvala za taj neki uvod. Senzorni vrt u stvari karakteristikama, nekim svojim izborom materijala, što biljnog, tog cvetnog materijala, što ostalih prirodnih materijala koji će se naći u njemu, biće jedno specifično dizajnirano, stimulativno okruženje za razvoj dece, koje će im ponuditi različite te stimulacije putem boja, mirisa, ukusa, dodira, kroz svoj taj kolorit. Zatim koristeći različite, a uvek kažem opet prirodne materijale za izradu posebnih elemenata i zona tog vrta. I na taj način dete ima priliku da uči kroz praktičan rad i u dodiru sa različitim tim materijalima i stvarima. Da uči na praktičan način, mislim, na taj način smanjujemo onaj distancu od apstraktnog poimanja nekih stvari i vraćamo je u praksu. U to kao, ajde da... Životne veštine, u stvari, koje ne mogu da iskuse u svakodnevnom životu. Koji su trenutno problemi sa kojima se deca, sa kojima vi radite, susreću? Dakle, pored obrazovanja koje im je omogućeno, postoji veliki niz problema u svakodnevnom životu i negde, da kažemo, propusta u različitim zakonima. Kako su vaše iskustva? Zbog čega deca najviše stagniraju? Mi smo škola i imamo i predškolske grupe i ono što roditelji najviše primećuju, to je govor u stvari. Na tome najviše radimo, na govoru i komunikaciji. Naši ljudi su zaposleni, zaista najkompetentniji stručnjaci koji mogu tu da pomognu.
A osim onoga što mi radimo, tu je niz problema na koje mi ne možemo da utičemo. Ali ono što mi radimo, pokušavamo da pomognemo porodicama, da ojačamo porodice, to je ključno. Da ih naučimo kako da se snalaze u sistemu, kako da rade sa detetom kod kuće, jer to je isto jako važno. Da imamo iste stavove, iste principe. To je ono što mi kažemo, da deca ne gledaju puno crtane filmove, da ne provode vreme na mobilnim telefonima. U tom smislu im dajemo savete dalje kako da stimulišu razvoj dece, da borave u prirodi, da provode vreme zajedno, kvalitetno da provode vreme. Tako da kod nas mogu roditelji da dobiju savete i pomoć, da ih povežemo sa ostalim institucijama sistema, da nekako lakše kroz to sve idu. Gde smo, na kom smo nivou od 1 do 10? Mi smo na nivou 10. ne mislim o vašoj školi, mislim generalno kao društvo, pa, generalno, u radu sa osobama sa smetnjama u razvoju. Generalno smo u tranziciji, to je činjenica. Dakle, negdje smo oko petice, jel? Pa, od 1 do 10, eto, na pola smo puta. Pa nismo tako daleko, ne treba puno. Mi smo videli i inostrane sisteme obrazovanja deca sa smetnjama u razvoju, gdje se uvijek misli da je tamo sve savršeno jer imaju puno novca, da su to bogata društva. Ali nije to osnovni preduslov. Moguće, mi smo primjer da je moguće pružiti kvalitetnu uslugu i bez tog velikog novca. Dobro se samo organizovati. Tako da mislim da idemo svi dobrim putem. Neke usluge treba više razviti. To su usluge iz domena, recimo, socijalne zaštite i zdravstva. Da, različite udruženja ipak skreću tako, pažnju tako i roditelji. Kroz razne projekte, to je dobro, kroz razne projekte poslednjih 10 godina puno toga je urađeno. Mnoge nevladine organizacije su zaista uvele nove programe, nove usluge. Tako da na tome treba raditi, na toj podršci porodici, na podršci samom detetu. Dobro, evo ovo je, ako mogu da se nadovežem sada na Stevu, senzorni vrt je jedna upravo od ideja da se deca koja budu i programi koje oni u stvari budu integrisali i u taj terapijski rad i u nastavni rad, jedna od mogućnosti je da se neka od te dece već na tom nivou profesionalno, kako kažem, senzibilišu ili osposobe za neku buduće osamostaljivanje, jer taj rad sa biljkama, mislim, on je dokazano stimulativno deluje na različite vrste rehabilitacija, ne samo u slučaju ove ciljne grupe, nego različitih ciljnih grupa. E sad, kada tako na nekom tom nivou ranog učenja, kažem, im se pruži mogućnost stvari sa tim da rade, da ga praktično osete, to može nekim sutra bude profesionalni i izbor i rešenje za njihovo samostaljivanje u kasnijem, što jeste jedan od tih socijalnih i društvenih problema kod nas. Kako da se takva deca sutra ljudi, jel, kako da se osamostale u odnosu ovaj na roditelje, na primarnu porodicu i postanu na neki način korisni članovi društva. Naš projekat je zaista specifičan po tome što to nije samo izgradnja senzornog vrta ili samo neka terapija, nego smo mi udružili naše stručne kompetencije, defektolozi iz naše ustanove i stručnjaci iz Beogradskog festivala cveća, tako da ćemo mi to pratiti naredni godinu dana i daćemo i preporuke za izgradnju tih senzornih vrtova i ostalim ustanovama u Srbiji, jer u suštini u osnovi toga leži taj multisenzorni dizajn i primjena u radu sa decom smetnjama u razvoju, tako da je to zaista kompleksno pitanje, nije samo napraviti baštu, nego tu će biti i obuke za naše zaposlene sa njihove strane. Vi ćete od nas naučiti još nešto novo. Tu neko da kažem, taj nije monitoring, u stvari ste u pravom si smislu rekao, to je saradnja od početka nekako na i na konceptu i na kreiranju, a bit će i u stvari njegove interesantne stvari, u stvari što taj vrt na kraju kreiran tako da se menja kroz sezone, on će menjati tako svoje karakteristike, to je dodatna neka stimulacija, a u stvari u radu na njegovom tom sezonskom praćenju i održavanju, mislim, doći ćemo do dodacenog kvaliteta. Kako da kažem, tako da deca neće biti samo oni klasični korisnici, mislim, osim što će tu imati učionicu na otvorenom, osim što će imati te zone relaksacije, oni će aktivno učestvovati. Biće njihovo mirno mesto, njihovo, kao što rekao, koaze. Stevane, kada očekujemo završetak, evo dakle, Ivana, ovog vrta, kada ćemo moći da dođemo da snimimo eventualno? Da, druga faza je u toku, sad kreće sadnja biljaka, bit će tu jedna velika tabla od 12 metara na kojoj će deca moći da pišu, nabavka mobilijara i tako dalje. Ovo je obavestićenost. Mi očekujemo da će to u maju biti onako kad sve to procveta. Kad procveta, da. To ćemo čekati svakako. Jeste, evo da, prva faza je završena. Navikli smo Beogradski festival cveća zapravo, dakle, na različite aktivnosti ovoga proleća, leta. Možemo li nešto da najavimo već sada?
Pa možemo da najavimo, evo, osim, kažem, senzorni vrt nam je onako kao prvenče u ovom smislu. Radit ćemo na sličnim konceptima, inače, sa školama u budućem periodu i ovakvom vrstom škola i sa klasičnim školama, stvarno mislimo da nam je preko potrebno uopšte, mislim, ta vrsta stimulativnog okruženja. Možemo da najavimo još jedan zanimljiv projekat, ovako, za građane, naš grad, naša scena. U narednih 2-3 nedelje treba lansiramo tu web platformu koja će u stvari građanima dati mogućnost da mapiraju, da identifikuju slične prostore i eventualno kažem probleme u svom kraju, neposredno u svom komšiluku i da nam daju predloge. Mi ćemo njima za uzvrat dati pomoć i podršku da neke od tih predloga i realizuju na terenu. Da malo unaprede na neki taj kreativnim intervencijama koje ne moraju uvek biti zahtevne i skupe i slično, ali eto, potrebno je dobra volja, potrebno su ti neki novi koncepti saradnje. To je, mislim, suštinski. Malim dodacima i malim koracima. Hvala puno na izdvojenom vremenu. Dakle, mi se vidimo kada bude bio finalizovan projekat, da dođemo eventualno da snimimo. A dakle, svakako da preporučimo svim ljudima da budu okruženi cvećem. I da nekako koriste blagodeti po svoje raspoloženje. Da se vrate prirodi. Odnosno, priroda se vrati nama. Tako. Hvala puno. Nastavljamo nakon kratke pauze i govorit ćemo o kulturi ovoga grada.